sad već možemo da kažemo da smo se ustalili, uhodili, našli neki ritam rade, iako to još uvijek nije kao što su korisnici navikli. Od 7.30 do 19 sati radimo isključivo tu prvu smenu, doduše nešto produženu. Rad sa korisnicima kreće tek u 10 sati kako bi pripremili sve uslove i spremno dočekali sve naše čitaoce. Inače, tokom korone radilo se, ali ne punim kapacitetom. Radile su naročito pozemna odeljenja obrade, koja rade katalogizacija obradu knjiga i ostalih publikacija. Radilo se na digitalizaciji, odnosno skeniranju i izdavanju postavljanju elektronskih publikacija na sajtu biblioteke. Takođe, radili smo i ono klasično fizičko sređivanje fonda, čišćenje, sve, eto, to je bila prilika da malo i biblioteku dovedemo u red, a uz to smo prionuli i na lektorisanje i korekturu knjiga koje planiramo da objavimo u narednom periodu. Tako da, mi jesmo radili sve ovo vreme, a sa korisnicima smo nešto više od dve nedelje i krenuli na normalno, da tako kažem, u ovim uslovima.